biraz daha uzun görürüz. Ne? Herhalde. Aa, vereyim ya. Bravo. Znači, ne je dobro tu. Dođi vamo. Daj, zbog rukice, ne smijemo da te pustimo samo. E, eno je pliva, da. Pa da. Moće je glavu pije. A, pije vodicu. Da. Baš je lepa. Gnjuri, pa da. Tako pije vodu. Gnjuri i pije vodu. Kako tvoja rukica? Da vidi mama. Ne, dobro. Da li te boli slučajno? Ne. A zubić? Da vidimo zubić. Kakav je taj zubić, bubić? Prelepo je.